Moja mi je klijentela. Aha, moja mama. Tvoja mama. A muškarci tvoji? U Panču, pa sam čuo da voliš guza. Ne, to si čuo za svoju mamu. Ne, ne. Ti si to najbolji u tome, u Pančevu. Mnogo si tražen. Mnogo. Da. A samo moraš ovi da malo istrljaš, znaš. Nisam ja tvoja mama da trljam kurčinama zube. Šta si rekao? Nisam ja tvoja mama. Šta da trljam? Kurčinama zube. Kako si prosti vulgar, ne mogu da verujem. Sram ti je bilo prostaku jedan.